Zadru, ja vas molim, on me napada ovdje. Smrad mi jedan. Zadru, ja vas molim, ne znam šta da radim, molim vas, snimite ovo. Uznemiravam me, meni stvarno nije dobro. Meni stvarno nije dobro. Preti da će da razvali ostale. Ja stvarno ne znam šta da radim s čovjekom. Moram kucam ekser od čoveka da ne uđe, brđe, da me ubije ovdje. Majko moja mila, šta sam ja doživio? Zadrugo, ja vas molim, opomenite ga, stvarno ne znam šta da radim s čovekom. Prosipa mi ovdje vodu u leće, hoće da me bije čovek, ja ne znam, razvaljuje, ne znam šta da radim. Bože, gospode, majko, moja mila, šta mi ovo treba u životu?